smo samo rockabili. Ovo smo skoncipirali večerašnji nastup kao ovako jedan pregled naših, neću reći monster hitova, to Stevan ne voli, ali od naših hitova. Evo još jednog od naših, u stvari jednog od naših prvih hitova, kompozicija koja je svojevremeno bila i hit jedne stanice. Zove se Natalie. Naravno imamo problema sa bubnjima, ali to ćemo za čas rešiti. Pretvaramo.